Bajka o ribaru i ribici. U dalekoj zemlji nekoj iza brda, iza gora, na obali sinjeg mora, koliba je bila jedna vrlo stara, trošna, bedna. U njoj živi deda stari, krpi mrežu i ribari, a baba mu ručak kuva i kolibu ona čuva. Naokolo nigde sveta, niko tuda da prošeta. 30 i više leta žive oni tako sami, deda peca, baba čami. Jedno jutro beše tmurno, deda mrežu uze žurno. Babi reče: ručak kuvaj, kuću čuvaj, a ja odoh po svoj čamac. Poneo sam dobar mamac, pa se nadam neću kriti da će danas ribe biti. Naveze se on na more u svitak bele zore. Mrežu baca, pa se sladi, ruke trlja, bradu gladi, ali mrežu praznu vadi. Ne zna više šta da radi. Sunce zađe, već se smrači i nebo se naoblači, ali ribe nigde nema i deda se kući sprema. Tad još jednu mrežu spusti, sa čela mu oblak gusti, rasturi se i nestade, u mrežu mu riba pade. Neobična riba neka, gleda u nju s čudom deka. Velika je pola hvata, a sjaji se kod zlata. Da bi čudo bilo veće, riba ljudskim glasom reče: šta god tražiš, ja ću dati, samo me u more vrati, ispunit ću želju tvoju, bilo koju. Sad se deda smilostivi, pusti ribu neka živi, ali želju on ne reče. Spustilo se već i veče. Kad se kući vrati deda, baba ga mrko gleda pa će reći: sedi ovde pokraj peći, doneo si praznu torbu, ješćeš sada samo čorbu. Deda sede i dok toplu čorbu jede, poče da joj tako sreda čudan slučaj pripoveda. Kad je baba čula ovo, održa mu strašno slovo: od muke ću sad pući, tebe deda treba tući. Što si tako luckast bio, pa si ribu ispustio? Natrag hitaj, žuri juri, korito mi staro curi, neka riba kako znade, domah meni novo dade. I u tmini crnoj, pustoj, na obali morskoj pustoj, u pučine beskraj gleda i poziva ribu deda: oj ribice, gde si da si, dođi sada mene spasi. Uzburka se sinje more i ispliva riba gore. Morske vale repom seče, ljudskim glasom ona reče: kaži deda svoju želju, pa se vrati u postelju. I deda joj onda reče kakva želja babu peče: idi kući deda samo, korito će biti tamo. Obećanje riba dade i u trenu već nestade. Čim se deda kući vrati, do korita odmah svrati, a korito lepo, novo, no baba mu reče ovo: imam sada želju vruću, hoću sutra novu kuću. Ne bude li kuća nova, ovde više nemaš krova, već odavde ti se seli. Čuješ šta ti baba veli? I ujutru deda pođe, na obalu morsku dođe, pa povika ribu glasno i reče joj sasvim jasno tu babinu želju novu: ispunit ću želju ovu. Riba reče i uteče. Kada kući dođe deda, on u čudu samo gleda. Od kolibe, sve od pruća, stvorila se nova kuća. Kraj prozora baba sedi i strogo mu sad besedi: neću više kuću ovu, imam opet želju novu. Hoću sada kuću drugu, hoću u njoj bezbroj slugu. Ode deda ribu zove da joj želje kaže nove.
Uzburka se sinje more i ispliva riba gore. Čula riba šta ga mori, pa ovako njemu zbori: idi odmah babi kaži, ispunit ću to što traži. Sazidaću kuću drugu, bit će u njoj bezbroj slugu. Riba reče i uteče. Vesela je baba bila, želja joj se ispunila. Dobila je kuću drugu, a služe je bezbroj slugu, ali deda baš zlo prođe. Čim on natrag kući dođe, zlobna baba viknu samo: sluge moje, hajte amo, odvedite ovog starca sad u štalu kod magarca. Živi deda i u štali, na sudbu se on ne žali. To je bilo u nedelju kad ispuni babi želju, ali eto već u sredu sluge opet zovu dedu. Hajde deda, baba zove. Ima, kaže, želje nove. Malo od čuda nije pao kad je babu saslušao. S mesta idi ribu traži i želju joj moju kaži. Sad carica ja ću biti, to mi mora ispuniti. Ode deda, ribu zove i govori reči ove: aoj ribo, muke velje, baba ima nove želje. Postala je sasvim luda, traži opet svaka čuda. A ja eto nemam kuda, moram da te zovem, molim da joj čudo udovoljim. Čula riba što on želi, pa ovako njemu veli: i to će se ostvariti, carica će baba biti. Tako reče i uteče. Carica je baba bila, na njoj samo čista svila i biseri oko vrata i prstenje sve od zlata. Blaga silnog ona ima, zapoveda sada svima. Kad u petak pade veče, tad slugama baba reče: dovedite onog starca u štalije kod magarca. A kad deda pred nju kleče, strogo ona njemu reče: idi sada ribu traži, pa joj carsku želju kaži. Dosadno mi carstvo ovo, hoću opet carstvo novo. Na dnu mora hoću sada da mi bude nova vlada. Zlatna riba, ne druga, da mi lično bude sluga. Hajde starče, ne prkosi, carsku želju ribi nosi. Kada ribu dozva deda, on ponizno u nju gleda pa joj veli: mene ribo ne veseli što sad opet tebi hodim, moram babi da ugodim. Snašla su me grdna čuda, jeste moja baba luda, ali ne smem da se gložim, moram s njome da se složim. Željama joj nikad kraja, 2 dana joj carstvo traja, a već neće carstvo ovo, traži veli carstvo novo. Na dnu mora hoće sada bezumnica da zavlada. Ovo carstvo da joj pružiš i ti lično da je služiš. Kada ovo kaza deda, riba njega samo gleda. Ćuti riba, reč ne reče. Praćak mu se i uteče. Čeka deda, čeka tamo, sve dok nije danak svano. Ali ribe nema više, dedu nade napustiše. On umoran pođe kući, kraj obale posrćući. Kad se blizu kuće nađe, ne mogade da se snađe. Dvora sjajnog više nema, pred kolibom baba drema. Gleda deda, čudo ovo, ni korito nije novo. Neskromne su želje bile, pa se nisu ispunile.